Mislim, tebi treba neko ko će brinuti o tebi. Neko ko će imati oči samo za tebe. Ko će te voliti svakog dana. Jer ti to zaslužuješ. Nisi završio? Jesam. Meni je tvoj otac oprostio. Ja znam to. Majka. Reci majkinu. Laku noć. Momčilo, vrata su se otvorila. Nije mi bilo lako kad se sve ovo desilo. I Bogu hvala, sad je sve u redu. Ali nemoj da tražiš hleba preko pogače. Ne mogu da ti oprostim. Ne mogu. Ti si obećao da nećeš da radiš ništa na svoju ruku. Obećao si. Plan smo imali dok ti nisi krenula sa tvojim pretećim porukama. Ti upoređuješ preteće poruke i ubistvo, pa ti si potpuno poludeo. Šta je? Nemoj da jebote, molim te! Vidi. Neko mora da umre. Jebi ga. Tako je život. Ali jeste. Jeste. Ajde, pucaj. Nemoj to vama da mi kažeš. Mara će uskoro prestati da voli Petra Danilova. To ti obećavam. Potpisujem. Garantujem. Objasni. Pošto mi sad ništa nije jasno. Ne mogu sad da ti pričam o detaljima, ali kad bude došlo vreme ispričat ću ti sve, a onda hoću da se vidim i sa tvojom majkom. Pa je svadba za par dana? Jeste. Što? Pa, ako mi dopuste da dođem, hoću da se ponosiš mnogo, hoću da ti budem lepa. Samo tebi. Ja čuo neko vič, on sve bruji, pa... Ne, sve u redu, ne brini. Laku noć. A, pa jasno je meni šta je. Ne razumem. Pa, stojim ovde, pitam se, ko se to dere, a... Perina soba. Život priča svoje priče i ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih, ali ima priča jedna što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti, nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio,
kad volet nisam smeo, a voleo. Kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Dobro jutro, majka. Pričaj, Gordana. Gde si spavala kad se u bela dana šetaš kod da si na svadbu krenula? Na oblaku, majka. Jel ti to on rekao da mi tako kažeš, a? Da znaš da jeste. Bilo mi je super i opet bi ponovila. Laj, ćerko, laj. Ugovaraj večere, smucaj se koje kuda, a na majku frkći, jako? Ako, tako mi i treba, kad te pitam uopšte. Znala si s kim idem, šta dižeš frku sad? Slušaj ti mala, ti si moje dete. I koliko god godina da imaš dok si pod mojim krovom, hoću da znam i gde si i s kim si. Majka, nemoj meni da prodaješ te priče. Znam ja šta je. Ne sviđa ti se, ispituješ me jer sam bila s momčilom. Ceo život ti govorim, polako, Goco, polako, veze su ozbiljna stvar. Ne, ona se zalepila za njega ko badnji dan za Božić. Bez obzira šta je uradio. A što, Goco? Što? Šta on to ima što drugi nemaju? Sve. Sve. Dobar je. Fin. Lep. I samo da znaš, ovo će tek da bude ozbiljno ako Bog da. Da će, Bog, bit će ozbiljno. Prvo, Mara, što se nerviraš? Ti znaš da tvoja Drina ima oko za mufljuze, da ti kažem nešto. Momčilo stvarno nije takav. Jel čuješ? Pa da ne valja, Drina bi ga oterala od mene, majka, jel tako? Čuj, oterala ja. Ja bi polomila neko rebarce, preventive radi, sve za tebe. A otkud ti znaš kakav je on? Jesi možda čuvala ovce s njim, pa znaš? Ajde. Odgovorio je. Ajde da vidi da nije uvek u pravu. Pa znam, rekla sam imam ja njuh za te stvari. I čim sam videla to čeljade, rekao, dobar je, možeš na lep da ga mažeš, pa samo da ga voliš i da ga čuvaš, a? Tačno. Eto. Mogu da potvrdim i jedno i drugo. Nisi bre valjda spavala s njim? Ma jok, Maro, samo su tako ležali i gledali se u oči. To sad mladi rade. A neko mi što smo se valjali po kukuruzu. Kakav kukuruz, ko se valju? Ma nemaš pojma, baba. Priča istinu. Da, kad smo već kod istine, da vam kažem, ja sutra imam slobodno večer. Ko će on, Pep? Ma nemoj, a ko ti ga je dao? Pa ja samoj sebi. Pa pola vas ide na devojačko, pola na momačko večer. Šta ja da radim, da se upokojim pored ovog tvog Miroslava tamo? Čekaj, i moj Dušan ide na momačko. A dobro bre, majka, pusti, idi i ti na Jelinu devojačko. Ma kakvi da mi se smeju ljudi, da kažu došla špionira mlađariju, neću. Ja ću stvarno da poludim od svih vas. Znači rešen. Pa dade ti sebi slobodan dan, ko da si šef u ovoj kući. A ne kažem ja da sam šef, nego kažem da i ja ovde u ovoj kući imam dušu. I zato pustite me da odem u Krupanj, da se, što bi se reklo, pozdravim s jednim mojim prijateljem. Jel može, Mara? Može. Izvini, majka. Dobar dan, Zdravko, kažite. Šta kaže? Izgleda da je našao Pavla. Ti, Bože se, rastužava vas. Javite se sutra ponovo da to previjamo još jednom. U redu? Doviđenja. Filipe! Ej, baš sam teo da te zovem. Nisu valjda otkazali? Ne, nisu, ne boj se, nego... Mislim, do duše nisu oni zvali, ali to valjda znači da će Biljana da dođe. Dobro je. Pa ništa, ja ću onda da je sačekam ovde u hodnu. Ne, nema kakvi da čekaš, pa nisi ti bilo ko pa da čekaš ispred. A pacijenti? Pacijenti? Pa, ovaj sad što je izašao, on je bio poslednji. Ajde taman da popijemo kafu dok Biljana ne dođe. Pa da sam znala da si slobodan, ponela bih onu od kuće. Imamo aparat. Čekaj, stani. Šta ti misliš, smo mi neka bez veze institucija, pa imamo i mi kafu. Znaš kako, imamo izbor više kafe. Imamo domaću kafu. Imamo domaću kafu sa šećerom. Imamo domaću kafu bez šećera, sa mlekom. Imamo hladnu kafu. Ja, evo ne znam. Mislim, uvijek se zbunim kada je toliki izbor. Ajde, uđi.
možete malo da sačekate samo. U stvari, znate šta, ne, najbolje je da vi dođete sutra. Ne, ali, mislim, samo kucnite na vrata, Filip, je li sve u redu? Jebi ga, zaslužio sam. Teške ove kese, Kalina. Vidi, da sam juče prešla reku, ne daj Bože, ne bi verovala da će veroučitelj da mi nosi posao. Vidite, to što je bilo sa onom peticijom, pa sa pokretom, pa sa vašim šuškanjem protiv mene, to je jedno. A ovo što vam sad nosim, ove teške kese, to je nešto sasvim drugo. A što to? Kako šta? Čekajte, sad ja treba vama da se pravdam, umjesto da vi meni lepo zahvalite što nisam osvetoljub. Šta bi? Ne side. Daj mi tečak. Daj mi. Teško je. Nisi me ni vidio čuo. Jesi razumio, s tobom uvek neki maler. Stanite, pa decite sad, Kalina! Ne vredi. Šta god ti uradio, nekim ljudima ne možeš da udovoljiš, pa to. Pa lepo, boga mi. Ti tu nosiš moje babi kese umjesto meni da odgovaraš na poruku. Malo si me uplašila. Porukom ili time što sam čula šta misliš o moje babi? A koliko sam ja shvatio, ona ti dođe baba tetka. Sve si ti shvatio. Osim toga, da sam ja vrlo ozbiljna po pitanju učenja, a ti me izbegavaš. Nadam se da ćeš to da ispraviš. Pa, Nađe... Veroučitelj Ognjen je imao mnogo prilike da kaže zašto izbjegava devojke. Svi su se to pitali, ali vreme je da otkrijemo ono što zna njegova sestra, nebo i on sam. Bože, po velikoj milosti tvojoj, pomiluj moju sestru Terezu. I daj joj snage da izdrži sve što je čeka u životu. A ja ti se kunem. Dajem zavet pred tobom i pred sobom. Da ću svoj život posvetiti samo tebi i molitvi dok njoj ne bude bolje. Ni izlasci, ni devojke, ni bilo šta drugo. Sve dok moja sestra ne ugleda svetlost dana i ne progleda. Ti si, Gospode, spasenje moje i moja svetlost. Čega da se bojim? Gospode Bože, pomozi. Oče naš, koji si na nebesima, sveti ime Tvoje, bude carstvo Tvoje, bude volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje. Oni se očigledno neće pojaviti. Izgleda da neće. I šta ako je to zbog onih poziva, sećaš se? Mislim, šta ako je se desilo nešto? Ajde samo nemoj da paničiš. Mislim, od toga nemamo ništa. Mislim, ona jeste devojčica, ali nije glupa. Javila bi nam se sa nekog drugog broja. Ma ne razumijem zašto mi je toliko stalo do svega ovoga. A možda je Andrija u pravu. A znaš zašto ti je stalo? Zato što si ti jedna divna osoba. I empatična, i fina, i mila, i... Dobro, hoćeš još neki kompliment. Vidim da si dobro raspoložen. Ja ti samo kvarim atmosferu. Bolje da krenem. Ja te samo molim, nemoj sad odeš kući da razmišljaš ceo dan o ovome. Mislim, oni su takvi ljudi kakvi su, ali zaslužuju drugu šansu. Ko zna gde su oni morali da odu danas? Ti si u stvari divna osoba.
Javit ću ti se ako uspijem da ih dobijem. Ajde. Što se meni ovo događa? Ova čgoljava, ona to meni namerno radi. Vidi ovo, plus švrakopis, plus latinica. Operi borovnice uz... Ko da ja ne znam da se pere u sodi bikarboni. Ima ja tebe da perem u sonoj kiselini. Tebi ću ja da perem, vala neću, nek ti majka pere kod kući. Evo ti ga na. Drino, ugasi to. I Elena u pičku mater. Izvini. Da vičeš, si poludela? Šta ja vičem, pa šta si ti šunjaš? Znaš šta, mogla sam da te odalamim, da završiš na vrne lipe u dvorištu. Da li si oprala borovnicu u sodi bikarboni? Bolje bi ti bilo jer se sva ospem od prskanog voća. Stvarno? Gde je Mara? Ništa, ne znaš da svuda guraš nos. Jo, da će Bog da dobije neku kožnu bolest, neku kosopasicu, pa da slavim ko preslavu. Ajde, bre, ti ćeš mene da učiš pamet. Opa. Novinarče, ako nešto imaš bitno, pričaj brzo, ova ceo dan ko kobra gmiže po kući. Došao sam u selo samo zbog pasoša. Od toga nema vajde. I da ti kažem nešto iskreno. 3 godine života sam izgubila zbog stresa. Onda ćeš morati još 3, jer ja u Beograd ne idem bez toga. Jel me čuješ? Čekaj. Ajde, budi na vezi, ostala je torba tu. Čekaj. Me čuješ, a? Neke kartice, računi, neki šminkeraj, a nema pasoša. Čekaj, još jedan da proverim. Brate, nema. Nemoj to da mi radiš, moram da ga nabavim, moram. S toga nemam ništa. Sredi dnevnu sobu, imat ćemo važan sastanak s takim ljudima. Je li ovo tvoj telefon? Ma da. Nešto sam s Mitom pričala, pa... Molim se. Čuo sam. Znači, ostaje u vili. Slušaj, ako imaš neki plan, sad moraš da radiš. Ovako šišmiš može se stvori negde. Upravo si. Sad ili nikad. Ja mislim da je ovdje, a? Pa rešit ću. Ovdje nije. Tu. Tu nešto krklja. Klokoće, voda neka, ne mogu da spavam. Ja, posle je ludi spasa lud. A kad sam rekao gazdi da ne čačkamo grejanje, on navro pa da crkne. Meni je drago da sam mogu da pomognem. Ajde ti sačekaj ovdje, a ja odu pola da rešim. Ne smem. Ne mogu. On nije moja soba. Pa neću ja nikom da kažem. Šta ćeš da ukradeš ovdje? Ženske aljine i šminku. A nisi ti jedan od onih što... A što? Šta? Nisam. Ne brini. Ajde, jesu. Nije to ništa loše. Dobro, ja pitam samo. Ajde, bre, idi po taj alat. Nemoj da pričaš. Imam posla preko glave. Idem. Kad sam bio mali, majka me naučila da nikad ne treba da lažem. Govorile da je laž početak svakog ozbiljnog greha. I ja zaista nikad nisam lagao. Čak ni Silviju danas. Rekao sam joj da će biti uhvaćena u zamku, ali ona me nije čula, jer nije htela. Zato će sada morati da se suoči sa ozbiljnim posljedicama
Ako ovaj ludi momak nađe to po šta je došao. Sve prljave tajne. Evo me. Hajde, bre. Izvini, nisam mogao odmah da ga nađem. Požuri. Nema veze. Dobar si momak, oprostit ću ti. Dobro. Nemoj samo da kažeš gaziti ništa. I što se mene tiče, ti nikad nisi bio ovde. To ti kažem. Vidimo se. Izvolite. Hvala. Evo, sedite ovde. Ja se izvinjam što kasnim, ali bila je užasna gužva. 2 sata sam izlazio iz Beograda. Ma đavo ga odneo i taj Beograd, daleko mu lepa kuća, nego priča Zdravko. Polako, Maro, informacije koje imam neće nigde pobeći. Informacije možda neće pobeći, ali nama vreme, Boga mi, curi. Bojan je malo nervozan, ženi se za par dana, ali istini za volju nema puno vremena. Pravo ste, izvinjavam se, ali neke stvari ne volim da govorim preko telefona. Upravo je Zdravko, jer to prepričavanje može samo da dovede do pola istine. Ma dobro, razumem, nego priča Zdravko, srce će mi stati. Ovako. Uspeo sam da dođem do dosijeja bebe, koji je zaveden 2 dana nakon što su Jovanka i Vladimir ostavili dete ispred crkve. On ga nađe? On ga nađe, Eleno, ženo, on ga nađe. Ovako, Maro, to je samo trag. Elena je u pravu, to je samo trag, ali ne bilo kakav trag. To je najvažniji trag do sada. Molim vas, kažete mi kako znamo da je to Pavle? Kako znamo da neko drugi nije ostavio dete ispred crkve? To je dobro pitanje, ali se najvažnije stvari podudaraju. Muška beba je nađena ispred crkve Svetog Ilije. I drugo, to je jedino dete koje je u tom periodu nađeno na taj način. To je moj sin. Jeste, deco, to je moj sin. Osjećam, znam da je to moj sin. Bože, hvala ti, hvala ti. Ali ja ne razumem kako ćemo da ga nađemo. Kako oni znaju da je on Pavle? Pa da on se možda i ne zove Pavle. Imamo još puno posla i veliko istraživanje ispred nas, ali znam kako su registrovali to dete. Odnosno, znam njegovo ime. Nebojša Janković. Upamtite dobro to ime. Jer to je možda vaš davno izgubljeni sin. Ako možda mi vežeš za ovaj stub ovde, ako ima tu neki stub, ne znam tu, ti vidi to. I pravac ovde da udariš na ovo i tu jednu kosinu da mi napraviš, to će biti fino. Tako, ali pazi, ima varijanta. Da ideš sa ove strane, da imaš pola, tačno bi ti bilo 50-50 ovako i to bi bilo to. Jer neće oni žurku, ne, oni će da se druže samo, znaš. A mogu ja sve to, Božo, ali to ti je glupo. Šta mi je glupo, čoveče? Što to... Ovde su žene, ili gde, ovde, tamo, a s druge strane muškarci. Šta je glupo, bre? Pa čak i ja znam da oni ne bi smeli da se vide. A je li majke ti? A otkud ti to znaš? Koliko su puta tebe pozvali na to momačko večer? Koliko? Pa bio sam kad sam unosio pivo i kad sam čistio đubre, posle za 10 evra. Alo, dobro jutro, šumadio! Ti ćeš mene da učiš kako se priprema proslava, ti! Pa tebe nisu pozvali ni na proslavu sopstvenog rođendana, bre. Moj Božidare, gde će ti duša? Imaš li ti dušu ili kroz tebe duva neki vlažni, memljivi vetar? Vidiš šta si mi uradio, vidiš? Izvini, predsjednikovice, pokušavam da mu objasnim kako da odvojim muškarce od žena, a on me grdi. To i mene živo zanima da vidim. Ali ni on ne zna kako će to da uradi, on samo misli na pare.
Dobrodošla u mesnu zajednicu da mi grickaš džigericu. Ajde, Spaso, briši. Slušaj ti mene dobro, da se posle sam puši. Što pokupim? Eli je ljubav. Ma, cijel dan isto vera piće, što za pansion, što za devojačko veče. Ja, ovo nije bila dobra ideja. Vanja, ajde oladi. Idemo tamo sutra i onako moram sad da protegnem noge. Ajde. A beba? Jao, jednog Ljubu i Bojana imam, treći mi ne treba. Ajde idemo, polazno. Znam da sam rekla da idemo samo da prošetamo, ali ja moram da skoknem do kuće pa ako hoćeš samo. Ej, Jelo, ti si već ustala? Jel ti vidiš da smo mi zauzete? Što nam smetaš? Vanja, ajde, idi ti kući i čekaj me ispred, ja ću da dođem, a Spasa će da mi pomogne. Jesi sigurna? Jesam, Vanja, ajde idi. Rekao ti je Ljuba da ti pogledaš račune. Pogledao sam. Pa ti mene totalno sabotiraš. Ja tebe? Pa ti si ista tvoja majka. Pljunuta Persida. Ko pod Indigo da su te kopirali. Jeli, pa kakve veze da ona ima s tim? Sve ima veze. Ti si rođenoj bratanici uzeo pare za devojačko veče, a Đorđe još ni nema posao. Pa to nisam ja. To je onaj Boža, predsjednik mesne zajednice. To pričaj tvojoj majici, znaš? Ja neću da crvenim na pijaci, neću da me postrojavaju izokola seljanke, samo najfiniji sir za Tanasijevićku, samo najfiniji, jer Boža renta mesnu zajednicu ko da je hotel. Pa ljudi, to su samo seljaci, daj, šta se ljutiš, bre? Zato što u tebi prepoznajem Persidu, tu pokvarenu, zajedljivu ženu. Ona je sve uradila za pare, neću da si kao ona. Bože, sine, jel to ti tu spremaš za ovu proslavu, a? Spremam. Evo, baš sad se lepo raspravljam sa Simonom kako da podelimo prostor. A, lepo. Najvažnije je da se deca raduju. Vi ste se toliko prosvetlili da ja, evo, potamneh od muke. Do juče Raketića na ražanj, a danas na ikonu. Nije to samo prosvetljenje, Snajka, to je više od toga. Ja sam se vratila u život. Nego, Bože, donela sam ti ovo, stavi negdje da se malo osveži. Ao, što je lepo cveće. Odo ja. Divno miriše. Šalje ti moja majka cveće. Ma beži. Kako si? Dobro. Hvala što brineš. Brine mi, jel si odlučila čija je beba? Spaso, dete je Bojanovo. Udajem se za par dana, molim te. Sve što je bilo između nas, zaboravi, gotovo je. Molim te. Nemoj ovo da mi uništiš. Nemoj ti. Pa neću ja. Šta ako beba zbude na mene? Visok, mršav, jak, ovo, s ovakvim očima. Šta ćemo onda? A ja znam da ti voliš moje oči. Prekini, Spaso, Bojan ima sve to isto i nemoj da me zaluđuješ. Jelo, Bojan ima milione, a sa mnom si srećna. Sjeti se kako je pucalo sve u sobi i Ma prekini, pusti me da idem i ostavi me na miru. Jelo, nemoj da lažeš sebe. Mi jesmo jedno za drugo, ja to osjećam. I evo, radit ću duplu smenu, radit ću ceo dan, zaradit ću, bit ćemo srećni sa našim sinom. Ma prekini više, dete je Bojanovo, prekini. Neko može da nas čuje. Jelo, sami smo. I znam da ti se sviđa. I ti vrlo dobro znaš koliko se ti meni sviđaš. Hajde to sreći. Prekini, sad si stvarno preterao. Jelo, voliš me. Ma ti si jedno obično seosko spadalo. Ma Jelo, vidim ti u očima da me voliš. Prekini! Više, dosta. Jelo. Dosta više sa tim. Ja nikad ne bi mogla da volim nekog kao što si ti. Shvati, ne volim te i nikad te neću voliti. Ti si jedna obična krpa. Jedna krpa iskorišćena. I rekla sam ti već,
Ti si kao raspajan. Nikom ne trebaš, a svi te kupuju. Zato me zaboravi. Zaboravi me i ostavi me na miru. Pa gde si ti do sad? Jel se to mažeš za mene? Ne. I za neku seljančuru koju ću sutra da upoznam i da je privedem ovdje. To nije ni duhovito, znaš? Toliko sam raspoložen večeras da će da bude vatromet. A nećeš opet da me pitaš gde sam do sad? Ne. Jer ću da se iznerviram. Toliko sam napaljen da... ne znam ni kako govorim. Polako. Čekaj. Nabavila sam nam bombu. Kako bombu? Došla sam do informacije da neko ima tolike rogove da možemo da ih zaješe. Pa kapiram da ih u ovom ludom selu svi imaju. Da, ali ovo je neko nama jako važan i neko koga Mara jako voli. Mladoženja? Gledaj. Znam da ti se sviđa. Vrlo dobro znaš koliko se ti meni sviđaš. Svojim da ti sviđa. Sad sam rekao, sad sam stvarno rekao. Genijalno. Ne. Ne smete to da uradite, Silvija. U tebi postoji dovoljno savesti da ga sprečiš. Molim te. Čekaj, stvarno misliš to da uradim? Da. Inako me nerviraju svi u ovom selu da će im biti potrebna poslastica. Šta ako Mari pozli? Dobi nervni slom, srčani udar, ne znam. Neće. Mi ćemo pre toga da nakljukamo lekovima i onda ćemo lakše da je opljačkamo. Aj, ja. Ti si lud. Ja tebe obožavam. Znaš ti to? Kad mi to uradimo, po selu će da lete glave. Ima da izbije rat. Znaš šta je najbolje to? Što će to da bude samo za nekoliko dana. Dobro, jelovnik za svadbu je spreman, to su sve sredili Đorđe i Kaća. To je kod mene na spisku upisano. Dobro. Cveće je završeno, generalno dekoracija je završena, sve je spremno, Jelisaveta je zadovoljna, Elena je zadovoljna, ja sam poludeo. Dobro, cveće i dekoracija, to je kod mene. A što si ti poludeo? Ma idi, majko, molim se. Jedva su se složile. Elena u sve mora da se meša, ali u sve. Dobro. Haljine imamo, modela imamo. Dobro. Piće je poručeno. Misliš Elena poručila? Pa šta? Nek zaradi platu. Sve ovo što mi radimo je njen posao, nije moj. Ja sam joj rekao da može malo da odmori. Ne mora u sve da se meša, a i ti možda mi pomogneš nešto. Pa pomažem ti, majmune. A sad idem da se potopim u organsku glinu i da sutra budem najlepša na toj devojačkoj večeri. Ja. Pa. Idi i ti, majko, ajde odmori malo, svi smo umorni. Imam. Dođi, sjedi. Šta je to? Znaš, kad dobiješ dete, onda se sve promeni. To majka najbolje zna. Posle na kraju samo pamtiš prve reči, prve korake, poklone.
Dođe vam. Laku noć, sjede. Bićeš ti najbolja baba na svetu, ja znam to. Spring morning. Molim te da me ostaviš na miru. Ajde, reci ko si ti? Ovo je posljednji poziv koji ćeš dobiti od mene. Slušaj, ja volim momčila i hoću da budem s njim. Ti preti koliko god hoćeš, na kraju ću da odam u policiju. Smiri se, mala. Mene ne zanimate ni ti, ni on. Vidi, znam da si ti neki drug od njegove devojke. Nemoj da lažeš, nego priznaj da je videla da sam ga zvala. Ja sam neko ko je trebalo da bude plaćen, da te zastraši. Ali otpisan sam. Ovo je moja osveta. Kakva osveta? Za onog ko nije platio uslugu, vodi računa šta kome pričaš. Ne pominji ovaj razgovor i znaj, ima ljudi koji te baš ne vole. Ovako, ovde su ti 3 bubice, 2 mikrokamere, jednu obavezno stavi iznad kreveta. Si čuo? Ja sam prolazila pored života trčeći za tobom. Eto, to je. Ajde, molim te. Izađi napolje. Ajde napolje. Ajde. Neću više da pričam. Stop, izađi napolje. Iz moje kuće. Ajde. Gdje živjeli? Sve u redu, Spaso, a? Pa to ti meni reci, ti si ovde organ reda. A vidim da me gledaš kao da sam neki uljez. Pa jesi li? Jesi li ti? Moraš, molim te, samo da mi pomogneš da se oprostim večeras. Molim te još samo ovaj put. Molim te, Vanja. Slušaj, ti kažem, niko ne smije da zna. Ni Ognjen. Ne očekuješ valjda da krijem od rođenog brata? Ma, nek ti je brat 100 puta, ne smije da zna. Ovo je važno i ozbiljno. Naše je bilo i prošlo. Nije meni više do toga. Razumeš? Ja razumem. Nego, vidi, ti si udovac. I ona je udovica. Ej bre, imate zajedničko dete, čovječe. Šta vas košta da probate ponovno? Si mi ja prostio? Pa... Pa jesam. Jesam? Pa jesam. Dobro, jesam. Jes. Onaj ljubav iz mladosti je mrtav. A ovaj sad, što ga gledaš, ti se kune da neću dozvoliti nikom da stane na put naše sreće.